Praktično 10 godina od 2015. do 2025. To je nacionalna strategija za mlade. Sad, taj dokument na kojem se radi mesecima, kako bi trebalo da izgleda? Šta bi trebalo da sadrži i koji su mu rokovi do kad treba da bude završen? Pre svega, nacionalna strategija za mlade polazi od... U Srbiji sve lako staviti na papir. Vi donesete zakone, usvojite ih, ali ih onda ne sprovodite kako bi trebalo. E tako se plaše svi da sa nacionalnom strategijom ne bude isto. Da se sve stavi na papir, da se napravi kako treba. Nazivam veterani koji su... A jel vas to plaši kada čujete, pa ajde da vi kažete da se nudi, a mi kažemo da se o tome piše, imamo NDS. Za koji se pričalo da bi eventualno uvek je SPS tu stranka koja se postavlja kao stranka koja bi mogla lako da izađe iz vlade, da bi ustupila mesta. Nalaze nedaleko od tvog doma. Broj stanovnika ovih naselja raste iz meseca u mesec. Neće proći još mnogo vremena, a ona će postati deo tvog komšiluka. Sada se nalaze na udaljenosti od pola kilometra, ali uskoro će biti pod tvojim prozorom. Šta, na šta mislite? Produkcija, kompanija sve je prihvatila i bilo je jednostavno. Tako jednostavno. Dakle, mi stalno mislimo da tu ima nečeg mnogo komplikovanog, ali u stvari u tom slučaju nađeš se na pravo. Pretpostavljam, s obzirom da je najavio još nekoliko pesama koje ćete zajedno raditi. Ti sve se ovako pomeša i to je otprilike to. Hvala mnogo, Nikola, na gostovanju i na ovom receptu. E, znate da stalno pričamo da li posle muzičkih takmičenja ljudi koji su bili u samom vrhu uspeju da naprave karijeru i da li uspeju da se probiju na ovo estradno nebo. E, sad mi se nadamo da će naš gost, odnosno moj gost, potpuno da promeni vaše mišljenje o tome šta se dešava sa zvezdama muzičkih takmičenja. Da vam objasnimo. Ajde, objasnite nam, da. Znači, zamislite jedan vodeni toranj od 150 metara. Rečnika. Podružen će valjda da zaglavi i... Dobro, ovo je samo minijaturni... Dobro, evo sad će dobro. Tog momenta stroje mašinerija automatski popusti sajlu i... Plan za neki naredni period. Koliko imate posle, pozorištu se dosta radi, s obzirom da je veliki broj predstava koje igrate, ali u nekom narednom periodu, kako vam izgledaš biznis? Slice godine Slovenije, dobro jutro i dobrodošli. E, a sve to je organizovala i zaslužna je za ovaj izbor što se lice godine, kako smo najavljivali, nekoliko puta vratilo ovde na naše prostore. Znate, i svetsku scenu i da znate sa kim želite da radite, zato sam vas to i pitala. I sad, Jelena, nisi ovde završila sa ovom pričom. Sad tek ova priča treba da se razvije u Rimu. Tako je. Mi smo tek na... Nastavlja Violeta da vežba još malo, da vam pokaže kako bi trebalo da se zagrete u ovim hladnim danima. Ja vas pozdravljam. Vidimo se ponovo i sutra. Prijatan dan. Doviđenje.